Sinoć u emisiji Narod pita gostovali su Marko Janjušević, Janjuš i Milena Kačavenda. Emisija bila je jako zanimljiva, a voditelj emisije bio je Milan Milošević. Milena Kačavenda i Marko Janjušević i Janjuš su pričali o svemu, ali u jednom momentu su se posvađali, pa tako je letelo sve od reči do duše. Milan Milošević pitao je Marka Janjuševića Janjuša u kakvim sada je odnosima sa svojom suprugom. Marko Janjušević Janjuš odgovara: u normalnim smo odnosima. Ne znam da li su bile na sudu ona i Aneli. Mislim da ne, govorio je Janjuš. A onda gledaoc se uključio, pa tako je i napao Marka Janjuševića Janjuša. Pitao bi ga zašto zaboravio svoju čerku, ali Janjuš je bio naš favorit dok je bio normalni ranije, ali sada se više ne sećam da je pominjao Krunu u realitiju. A Janjuš odgovara: mislim da vi, gospodine, niste normalni. Ti si jedna bitanga koja dolazi u Beograd i pljuje po ovom gradu, a ovde zarađuješ pare. Nabijem te na K usred Prijepolja, govorio je gledalac. Je usta usred Beograda. On govori kako ja zanemarujem čerku, smeće jedno. Je li ti, majku, posmrdljivu? Slušaj mene kako ti ja pričam, jer ti ne možeš seliti se u Beograd. Sad bi mu je mater da ga uhvatim negdje. Odbrusio je Marko Janjušević Janjuš i izgovorio to što je i izgovorio, a javnost nakon toga ostala je u neviđenom šoku. Kada je reč o popularnoj kumi Internacionale, Nacionale, da ti kuma objasni, Mileni Krčevendi, operisala je kapke, pa tako se pojavila u studiju Pink televizije. Milena Kačavenda uhvaćena je i bez naočara, a njena faca, kažu neki, izgleda jezivo nakon intervencije, ali sve će to da dođe na svoje i verujemo da će Milena Kačavenda da izgleda prelepo. Međutim, ona je i rekla: operisala sam kapke, baš sam bila jeziva, danas sam malo bolja. Smetaju mi ova svetla, govorila je ona, pa u jednom momentu skinula je i naočare. Mogu i da pokažem gledaocima da vide ručni rad. Evo da vide svi kako to izgleda, a kako će izgledati do ponedeljka, govorila je ona. Verujemo da će Milena Kačavenda zaista da izgleda prelepo kada sve ovo prođe i kada prođu svi ovi procesi i intervencije. Međutim, Milena Kačavenda napadnuta je sinoć u emisiji Narod pita, a Ivan Marinković uključio se, pa tako kaže: nakazu glavata sa škiljastim naočarama. Sa skijaškim naočarama. Lečila si se na toj klinici. Možeš da me tužiš, ali taj profil postoji i to može da vidi policija. Objasnit ćeš sve tamo gde treba, bolesniku jedan, ko je tebe stavio u reality, jel si se ušljemao ili si trezan. Zovi Jelenu i pirata malo, govorila je Kačavenda. Ivan Marinković kaže: morat ćeš ovih dana da objasniš sve za verenika, dromatora. Postavljala si bombe, svuda si stavljala prepiske. Tvoje prepiske ima ceo narod, a ja sam samo objavio. Ti si primila 29K, ne znaš od koga si primala. Ti samo brbljaš, tako je bilo u emisiji sa Miljanom, govorio je Ivan Marinković i brutalno izvređao Milenu Kačavendu. Što ti nisi došao u emisiju tad? Što se ti ne baviš svojim privatnim životom? Pitala je Milena Kačavenda. Bavim se, a čime se ti baviš? Ma možeš da mi... govorio Ivan. Slino jedna, zoveš da peglaš probleme, pi jedna, nema koga nisi zvao, ne mogu da pominjem neke ljude. Šta ćeš ako ja ne uđem u osmicu, govorila je Kačavenda. Kako ćeš ti sve da ispeglaš, ugodna majko? Kako s preko telefona, govorio je Ivan. Krezavi, nemoj sutra da zoveš i moliš, ti i ja ćemo da pričamo na sudu, govorila je Milena Kačavenda.
Kada je reč o Maji Marinković i Stanislavu Krofaku, kažu neki da su raskinuli. Jedni komentarišu na društvenim mrežama da su raskinuli, dok drugi komentarišu da oni nisu raskinuli, već da je sve to pred početak osmice. Međutim, Maja u emisiji pokazala je modrice pa je tako rekla da ima osetljivu kožu, a mnogi su pomislili da možda nije od Stanislava Krofaka. Međutim, Maja je to naravno i demantovala. Međutim, na društvenim mrežama pojavile su se prepiske, tačnije komentari, gde su ljudi iskomentarisali od čega može da budu Maji modrice, pa tako su ljudi pustili maštu na volju. Tukla devojke u Zagrebu, policija intervenisala, Stanislav je poslao kući i obrisao slike. Zato ćuti, proverite. Bili su komentari po društvenim mrežama, naravno sve ovo je nezvanično. Međutim, Maja je poznata po tome da nema dlake na jeziku i ako neko pokuša da otme nešto njeno, poznata je po tome da voli da grebe posebno u predelu očiju. To najbolje zna Filip Car, Marko Janjušević, Janjuš, Bilal Brajlović i svi ti koji su bili sa Majom Marinković, a koji su imali i turbulencije u odnosu sa njom. Sve u svemu, neki su to govorili da se desilo navodno u Zagrebu, da je policija intervenisala, sve to je nezvanično, u pitanju su komentari po društvenim mrežama, a znate kakvi komentari znaju da budu, obično oni koji su u vidu mašte, ali ne i oni provereni. Maja Marinković gostovala je u emisiji Narod pita, demantovala je da je u drugom stanju i rekla da modrice ima po telu jer ima osetljivu kožu. Iako su mnogi pomislili da možda nije se tukla sa Stanislavom, Maja je demantovala i rekla da joj to nisu modrice od Stanislava Krofaka. Da li ona ulazi u Elitu 8? Sve ćemo to da ispratimo, iskomentarisala je da ukoliko bude i ušla, ući će kasnije, treba joj vremena da se odmori i da je ona za Elitu, ali nikako za Farmu. A kažu neki da je Jovana Tomić Matora totalno prekrižila Anitu i da ovoga puta Anita više ne postoji u njenom srcu, jer pojavila se fotografija da Matora drži nekoga za ruku, a sumnja se, pretpostavlja se da možda nije neka i nova devojka u pitanju i da li upravo sa njom ulazi u Elitu 8. Sve ćemo to naravno da ispratimo. Matora inače je komentarisala i nedavno za Pink televiziju da joj treba vreme da se odmori i da će ovu sezonu da preskoči. Međutim, kada je Matora u pitanju, nikada se ne zna, s obzirom da možda u tom momentu tako je mislila, a možda već sutra jednostavno se predomisli pa i uđe u Elitu 8. Šta će biti, ostavit ćemo svakako na vremenu da saznamo i da propratimo, ali fotografija gde Matora drži devojku za ruku naišla je na mnogo komentara. Pa tako neki kažu, da li je ovo Stefani? Dok drugi govore, nije, Matora je u milion navrata rekla da nema ništa sa Stefani u tom smislu, pa čak i Stefani je to komentarisala da od toga nema ništa, međutim javnost ne prestaje da komentariše kada je Matora u pitanju na društvenim mrežama. Elita 8 kreće od 7. septembra od 21 čas na Pink televiziji.